Dem ti vile i kolo vilinsko. Zlate Milana Srećkovića. Veliko krčmare. Tu je s Kragujevčanima. Imam i sliku. Eve. Neki oficir, majka mu stara. Neka komanda. Ko komandu je ovdje? Di moš čovjek? Da upita, bre. Aj, bre, o! Palja za nerotkinje! Kako je to izležavanje? Da ste polegali to ste one krave? Na noge! Jeste li vi vojska ili vatrogasno pevačko društvo? Zbor! Porušiće, komanduj zbor! Ima smesta se izvrši. Kompletna smotra. Kompletna! Izvinjam se. Šta se izvinjavaš? Komanduj zbor! Nisi ti ovdje da se izvinjavaš, nego da komanduješ! Malo pa se ti meni izvinjavaš! Izvinjađe, izvinjađe! Znaš li ti nešto drugo nego da se izvinjavaš? Evo ja da komandujem. A ko si ti? Šta tražiš ovdje? Odgovaraj! Sina! Odakle si? Iz Veliko krčmare. Ima li ovdje komanda? Da se pita. Da nađem sina. Kako si dospio od ovdje? Sa Lazu, poštara, do Kragujevac. Od Kragujevca do Beograda, vozom, do Šida autobusom, od Šida peške.
šipčim satima, noge ne osjećam. Di je komanda, bre? Dakle, ideš, bre? Iz kog pravca, to te pitam? Iz odande. Kako pored straže? Otkud znam? Nikog nisam ni čuo, ni vidio. Mamicu im jebem kalabačastu. Pa ne može to više tako. Ne zvao se ja Vukašinka Tunac. E sad će neko da mi zaglavi i robiju i vojni sud. Pa dokle bre više ovako murdarski lele mudarski? Je li ovo vojske ili nije bre? A vi ste oficir? Jok, časna sestra. Ko pita? Obrat Srećković. Sin mi ovde negde. Milanko Srećković. Milan. Sa Kragujevčanima. Imam njegovu sliku i vojnu poštu. Niko te dovde nije zaustavio. Jok. E, čiča, čiča. Srećni si nego što si težak. Pa ovde je mrtva straža, čuješ? Znaš li ti šta je to mrtva straža, ej? Ih. A odande si došao? Jes ja. Vido vatre, pa zapuco prema vatri. Pomoži Bože, valjacu naš. A kad sam čuo frulu... Jesi li sreo neku vojsku usput? Kako pre sam sreo neku vojsku? Čudo vojske. Vojska di god se okrene. Ma, ne mislim na to. Sa ove strane kad si dolazio. E, sa tom stranu ja. Gardijski bataljon, a? Svi ko lutke. 186, svi visoki. Bez izuzetka, ko lutke. Arhanđeli. Svi ovakvi u plećima. Borovi, ej. Jo. Sokolovi. 186, svi do jednoga. Gardijski bataljon. Znaš li ti kakva garda mora da bude? Znam. Ej. Ma morao si da isretneš. Jok ja. Gde su majku mu? Gde mi je vojska, bre? Gde su mi deca? Moram da ih nađem. Kako ljudima u oči da pogledam. Gde mi je vojska? Znaš li ti kakva su to deca? Siguran si? Siguran, brate. Nego, gospodin pukovniče, di je ovde komanda? Major! Nisam ja pukovnik, major! Otko znam gde je komanda? Ovde jebe lud zbunjenoga. Nema mi, bre, bataljona! Nema! Ni men deteta! Slušaj, bre, ti, majore! Zovo ima neko da odgovara. Zovo zbunjivanje i rasulo. I u tom novinima da pišu. Jer me čuješ? Di mi je dete? Dete, oma, da mi se nađe. Čuješ ti? Milan Srećković. Jes je. Tu je s Kragujevčanima. Ili živ on? Živ je. Ako je nešto, recite mi. Dva meseca se ne javlja. Mati hoće da mu svisne. Nije valjda, gospodine majore. Jedinac je. Živ je, jel' de? Mislim da je ovde. Ime mi je poznato. Sačekaj. Baš Bog. Bog ti pomogao. Čiča, jel ti traješ Milana Srećkovića? Ja. Ja sam. A nisi ti taj koga ja tražim. Ja tražim Milana Srećkovića, veliko krčmare, opština Kragujevac. Ja sam Milan Srećković iz Velikog Krčmare.
Nisi ti iz Velikog Krčmare, jer da jesi, ja bi morao da te znam. Mi se u selo svi poznajemo. Jesam, čiča, slavi mi. A ja sam Milan Srećković od oca Obrada, Timočka divizija, treći puk, prvi bataljon, druga četa, prateći vod. Sinovac, ja sam Obrad Srećković. Pogrešnog si našao da zajebavaš i nemoj da sad odmah zovem dežurnog. Zdravo. Stari, jel ti tražiš Milana Srećkovića? Ja. Šta hoćeš? Pa došao sam u posetu, ja sam mu otac. Onda tebe ne trebam ja. Jok, meni treba Milan Srećković, Veliko Krčmare, opština Kragujevac. Pa ja sam Milan Srećković, Veliko Krčmare. Nije lepo, decu, to što radite. Nije lepo. Ništa ja tebe, stari, ne razume. Tražio si Milana Srećkovića iz Velikog Krčmare, ja sam Milan Srećković iz Velikog Krčmare. Nije Velikog Krčmare Pariz. 300 kuća, svi se bre znamo. Znamo ko šta jede i kad zaspiva, znamo svaku ovcu bre u selu. Ovo, deco, nije za sprdnju. Nemoj da se zajebavamo oko toga. Evo, daću vam po paklu duvana i da se ne vidimo. Ja sam ovde kad došao da nađem dete. Ne znam ja, druže, šta si ovde došao da nađeš. Meni je rečeno da neko traži Milana Srećkovića iz Velikog Krčmare. Ja sam došao da se javim. Ja se zaista tako zovem i ja jesam iz Velikog Krčmare. A mene tvoj duvan, druže, ne treba. Zemljak, ja sam iz Velikog Krčmare, Milan. A čiji si ti, zemljače? Ja čiji sam? Sram da te bude. Mogu otac da ti bidem. Ti men da pitaš, žgepče žutokljuno, čiji sam? Ti men! O, sram da vas bude, oni su iz Velikog Krčmare. Tri kuće Srećkovića u celo selo i sve prvi rod. Oni su Srećkovići. Nisam ja ve poštar, pa da me zajebete za paket. Ja sina tražim. E, lepo me vaspitavaju ovi oficiri ovde. Umesto da pomognete ocu druga, vi hoćete da otimate. Slušaj, druže, nemojte da vređaš, iš čuo. A niki čiča tebe neće ni da te prevari, ni da ti otme vojnički koz. Nismo ti mi ništa roba. Od dana je neki nesporazum, koje si ti godište? Što? A pitom, ne boji se ništa. Ne boji se, sinko, mečka rešeta. 27. Pa u tebi je stvar. Zato ja tebe ne poznajem. Mnogo si ti čiča mlađi od mene. Marš! Mamu vam jebem, brezobraznu balavu! Obrada ste našli! Pa ti baš men, dete vam jebem! Men! Ne znam jer bi dete živo. Oni kecaju ili kecaju. Možda se odpitamo. Odpij kad kažem. Šta je brevo sad? Dostaj čiča! Od sve raje. Ba ste agu našli debete. Možda se tamo. Četo vam jebem. Ćale. Milanko. Sine. Hvala ti, Bože. Hvala ti, gospodine, i tebi, sveti aranđele. Živ si! Samka si ti men... A majka zaopucala. Ružnoga sanjam te, ružnoga sanjam. Obrade, stradalo nam je dete, ružnoga sanjam. Idi da ga nađeš, kako znaš. Sve te sanja s ruzmarin. Ti pred oltar, al bez mladu. Serem joj se na sanjanje, a vidi njega. Kotica! Soko! Valko si, Majer. Nema rođeni... na čemu? Da joj zamolim nešto. Danas nam je krsna slava.
Aranđelov dan. Da ga pustite na prenoćište u Šid. Da proslavimo. Da mu potpišete objel. Slava je, valja se. Angoći Majer, ovo mu je prva poseta. Ja sam potegao. Čak... Pa slava je. Valja se. Angoći Majer. Pa rođeni, čestitam ti slavu. Nek je sa srećom. I tebi, vojniče. Ja slavim Svetog Aranđela. Pa može rat jedan dan bez mog sina. Majka mu stara. Sakovala mu majka i kolač. I koljivo. I sveću, sve. Majore. Ljudi smo. Ne vredi, rođeni. Sa ovog se zborišta ne ide. Niko, nigde. Ajde, razlaz vojsko. Pa kaki si to čovek, bre? Nije on kriv. Ne može on tu ništa. A ne može do mojega. Major je, nije kaplan. Mali je to čin ovde, ćale. Kako se kod kuće? Dobro. Majka ki majka plače. Sestre ki sestre plaču, a i treba da plaču. Dobro je. Kad si ti mene živ i zdrav. Bolje da bide ne može. Jedva čekaj da se vratiš. Mila ti piše. Čarape ti poslala. A prsten ne skida. Kad nosim leku u zadrugu, sve ovako maše, da se vidi. Da je prstenovana devojka. Jedva čeka da se vratiš. Majku ti zove majka. Ćale. Mora ti kažem nešto. Što te ne pusti, onaj zlotvor? Mogao si da telefoniraš majici. Tato, slušaj me dobro. Teško ću da se vratim. Odavde se i ne vraća. I ne telefonira. Ćuti jezik, pregrizo. Nemo da malerišeš. Gotovo je, tato. Šta je gotovo? Ne da čujem take baljezgarije. Kad se vratiš u krčmare, cili me će prostremo od zadruge do kuće, skroz svadbu da napravim. Miću Petrovića i trubače iz Duboke dovedem, svi da piju, jedu, dok se ne useru. E, 100 unuka da dočekam, bre. Gotovo. Kaki gotovo? Ćale, mrtvi se ne žene. Trabunjaj! Jesi ti Srećković ili nisi? Ja sam, Ćale, bio Srećković. Pomeri se! Mrtav sam, obrade! Skroz! Šta vam je, bre, danas? Svima. Koji vam je, bre? Svi mi ovde, tato, mrtvujemo. Svi. Pio si. Duni? Pio si. Mlako pivo. Jeste? Mlako pivo. Šta vam je, bre? Proći će i ovo. Za mesec, dva ste kod svojih kuća. Nije lako, će prođe. Ničija nije do zore gorela. Oni naša, Ćale, pa jel ne razumeš, nisi slep. Mrtvi smo, tato, mrtvi. Pogledaj, bre, okolo. Koju uniformu ima ovaj? Pa jel ne vidiš uniformu Kraljevine Srbije? Pa ima 100 uniformi, jebemljiga. Ova, ona, teritorijalci, JNA, dobrovoljci ovi, dobrovoljci oni.
orlovi, sokolovi. Gardova gardona. Šta ja znam? Pogledaj mu pušku, bre, Ćale. Kokinka! Kokinka, jeste, tato, kokinka. Tako više ni u muzeji neće da nađeš. Pa pogledaj ovog partizana, vidi ovo. Šta je ovo, lele? Nemojte, deco. Ki Boga vi molim, nemojte. Šta je ovo? Aman. Sanjam ja. Jok, kako crno sanjanje. Lele i kuku. Šta je ovo, Milane, ako za Boga znaš? Ćale. Ovo ne može da bitne, bre. Ne može. Ljudi! Ima li doktor neki ovde? Sanitet! Sanitet! Alo! Sanitet! Šalite se vi, deco. Jel li? Ma kak šala, čiče. Kak šala. Pa sad ja svaćam ko si. Bato! Pa sad ja svaćam ko si. Bato! Ti li si? Jel sad kapiraš, Ćalac? Pa zar se tako jedini brat pamti, bre? I bre, obrade, bre. Pa ti si se menio, ja nisam. Ja tebe nisam ni trebao da prepoznam. Ali ti si mene morao. Mrtvi ne stare, bato. A ja ko sam? Stric. Ti čiče, čiji si? Božidare. Ja sam ti... Sinovac. Stani. Hoš ne uklapa nešto? Čekaj. Sve se Ćale uklapa. Sve. O, jadna mi, slava i majka. Stani! Otkud vi svi Odena? Odena je zborište za svu mrtvu vojsku što je izginula u ove krajine. A nije se ranjena u Zaviče. Sve što u Zaviča ima prazan grob, u ovem je zborištu. Otkud onda ti, Tuna? Teb smo saranili u krčmare. 17. decembar 44. Ki sada gleda? Na Sremskom se frontu ginulo na kilo. Pogrešan je borac Bato za pakove. Jel razumeš? Šta da razumem, bre? Kako? Mnogo nas je Bato ginulo. Kosile nas Švabe po ovoj ravnici Kičunjeve. Pogrešan je borac stigao u krčmare. Kako bre pogrešan? Pa mi smo tuđe dete oplakali. Majka nam je na tom grobu svisnula, na tuđim detetom. Lele i kuku. Ajde bre, nemoj mi tu samo kuku mamčiš. Lele i kuku, lele i kuku. Dešava se. I taj što je legao u moj grob, u neko drugo selo pogrešno je žaljen. I njegova je nana plakala nad tuđim detetom. Svaćaš? Šta tu nam može da se svati? Oh! Crmi leba! Jo! Čekaj. Ha-ha! Ha-ha! O, naće vam jebem mangupske! Umal da me nasankate! Oca nam jebe mangupskog! Evo, volko je falilo da mi poverujem! Mrtvi, a? Mrtvi, jeli? Mrtvi, ha-ha! Jeste si novac, mrtvi. A otkud ja onda odenaka? Sanjam! Uvatio sam vas! I ti si, Ćale. Šta? Uvatio te snajper kod Jankovaca. U srce. Nisi stigao ni da zeneš. Rana? Di mi je rana? Rane ostaju dole.
Na nama rana nema. Osim u leđa. Ona se donosi ovamo. Ona boli i ovde. Iš bre živino, ustate, jebem suva! Možuke! Možukelo! E to govno nosi ranu na leđa. Jeste. Čime? A što? Što boli i ovde? Zato što je sramotna. Ili od beganja, ili od tvoga. Znači, ja sam. Jesića. Sigurno? Sigurno. Hvala ti, Bože, da si men na ovaj sveti dan nešto lepo dogodi. Во блаженом успени вечни покой подаль Господи. Усопшим рабом твоим вождом и воином сербским, и же за православную веру и отечество наше, на полю брани живот свой положивши, и сотвори му вечную память. Дай у круг! Podesno rame, na levo krug. Vječna pamijat, vječna pamijat, vječna Pogledaj spasenija. Zašto? Kamen. Ni suze. Vječna ja pamijat, vječna ja pamijat, vječna ja pamijat. Devere, otvori ga. Nemoj, mama. Da ga još jednom vidim. Pusti, Znaja. Da se oprosti. Nemoj, molim te. Možda je unakažen. Možda su se iživljavali. Izdržat ću. Bolje da ga takvog ne pamtiš. Nemoj, majko, molim te. Nek se i on sa kućom svojom oprosti. Sa ljudima. Ja nju znam od kada se rodila. Nikada ona nije zaplakala. Nikad je oca sahranila. Ni brata. Dragi naš, Vukasine. Jebe. Kada je počelo... Lakše bi bilo da se isplače. Stoput. Nije ta sorta. Moram da ga vidim. Nemoj, Snaja, molim te. Nemoj zbog majke, nemoj ni zbog Nade. Pa nema njega unutra. I on u sanduku. Sramota je da ga sahranjuju neoželjenog. Smrt, nažalost, ne bira.
a da kosi redom, ne pitajući za čin, za godine, za ljudske kvalitete. Šta kažeš? Nije on unutra, striče. Otkud znaš? Znam. A i mala ista je majka. Ni suze. Nije. Ona je na oca. Likom je na spaseniju, ali karakterom na oca. Nije. Ma isti otac. Ja sam joj bila razredna u nižim razredima. Čudna, ali prepametna. I urodiva. Otvori ga, devere. Kunim te Bogom i današnjim svetim aranđelom. Kako je to, ni suze za oca, za muža, pošto je muža. A pred ovolikim svetom. A da su ljudski kvaliteti kriterijum, ti bi, dragi naš Vukašine, bio poslednji na listi za umiranje. Otvori ga. Tata, molim vas. Još jednom samo. Mama, molim te. Pa nije on tu. Nemoj, dada. I kako bi ga ja ožalila. To je moj. Nemojte, ljudi! Pa nemojte, ne vredi! Pa lepo vam kažem. Otvoraj. Svih pravila i propisa, kažnjivo je, ne daj vojsko! Hristos posredi nas. Jeste i budet. Hristos posredi nas. Jeste i budet. Aj, pa nek nam je sa srećem. Je li neko negde vidio Mihajla? Pa gde mi je posljel? Izvoli, gosi majore. Založi, valja se. Šta se slavi? Pa slava. Srećna slava domaćine. Čestitam. Već si čestito. On je domaćin. On je najstariji.
ko je on? Moj čiča. Čestitam, čiča. A ti, vojniče, što se ne priključiš? I ti si Srećković. Ja sam sa tim raskrstio. Ajde. Svaka čas, rođeni. Čestitam. E, tati je na mestu. Založima. Ne moraš ti da ješ aranđersku pečenicu. Ti onako, kao da je samo glad. Ajde, bato. Skojevac se ne prodaje za prseću plećku. I gutlje i meke rakije. Idem. Moram da nađem posilnog. Obećao sam ocu da ga čuvam ko oči u glavi. Jedinac je. Bolje da ja poginem triput nego da se njemu nešto dogodi. Jedinac. Kako bi Živoradu na oči. Šta je njemu? Je li on malo poludeo od tuge? A i kontuzovan je Lečka. Direga pogodila granata. Pravu grud i u ordenje. Ajde. Izgubio gardijski bataljon. On je komando. Sad tako glavinja i traži nji. I tog Mikajla. Ajde, Milanče. Zalogajče. To su ostaci mračne prošlosti. I budućnosti. Veruj bratu. Ajde, batice. Jok. Religija je opium za narod, Boga nema. Gromovi su pražnje, elektriciteta, kiša i kondenzovana vodena para. Jeste, bato. Ali sad sedi s nas. Nemo te molim ti, vladiku. Pa 70, kak je 70? 80 godina je trebalo da se vas trojica upoznate i sad ti da sediš odvojeno. Da je sreće, znali bi se odavno. Mislim da je išlo normalno kiko drugi. Dočekivali bi jedan drugoga, strici novca i tako redom. Bato, ajde. Nas ne upoznaje rađanje, već smrt. Ajde, Lečka. Pusti to što ti komesar govori. Ajde, red je. U komesara mi ne diraj. Jes čuo? Danas se on krsti garantovano. U Sabornu u Beograd. Stoji uz patrijara. Ovako Pavle, ovako on. Ajde, bato. Komu jebe mater komesarsku? Lažeš. Ovu bi ruku dao. Da ti sad možeš jednim oketom Lečka da zaviriš u Sabor. Lažeš. Lažeš. Kako zineš, lažeš. Uvek si bio reakcija i ti, i otac. Gibaničarska reakcija. U čemu vi to? Pusti sa to na ovaj sveti dan. Što je bilo, bilo. Ajde. Dan koji svaki? Krsno nam ime, Slavsko. Ne može da bide koji svaki. Koji svaki? Dobro. Za tebi je koji svaki. Za nas nije. Za nas je svetac. Aj sad. Sedi sa nas, pa da jemo i pijemo ki ljudi. Skojevac ne seda sa gibaničarsku reakciju. Pusti sa to. Ti sediš sa bratom, sa stricem, sa sinovcem. Pa da mi rođeni brat uzne obraz. Četnički potrčko. Ko je kome uzeo obraz? O tebi mogli da pričamo, ja i ti. I otac. Pokojni. A triput sam više morao da se dokazujem, triput. Samo zato što su mi otac i brat rođeni iz Dajnici. Ko će dobrovoljno Srećković? Mene su partizane zvali ludi. I šao sam tamo gdje se Čukela ne šalje. To što sam četnicima dva red preno poštu i tri red gibanicu. Na nos mi izišlo. Tu sam gibanicu rastezao, tri godine u Mitrovicu. Izišao sam sa 40 kila. A oca su nam naslonili u splot i ubili urođenu avliju ki besno kera. Bez suđenje.
bez išta. Ovi tvoji. Ti bolje ćutiš. I neka se. Čemu vi to? Ne bi ti, čiče, mogli to da shvatiš. Mnogo je komplikovano. On će nekom da pridikuje. On. Za to sam i poginuo. Ko će na bunker, ludi! Ja ništa ne razumem. I bolje, čiče. I bolje. Šta je, bre? Jel igra mečka? Ajde! Dugo ste izdržali. Sat vremena i posvađali se na krvi nož. Da nisu se videli 50 godina. Nek se ne zadeva. Taki je bio uvek. Svađalice i prznice. A to mora baš da nas, sinovci. Ali možda stavi za neki drugi dan. Imate svo vreme na svetu, ej! I dobar dan, i pomaže Bog. Ni da se upitamo kako je dole, razumeš koga ima. Ko nas je kako žalio, ko pasi mačka u oči odma. I to da nas bemam seme, Srećkovićko. Nek se ne zadeva. E, bre, Srećko, pa prošlo je 50 godina, bre! A kad tu nas traži li traži? Nismo se, bre, upitali ni ko je kako poginuo. Jel bolelo bato? Odmah smo se dokačili. Jel da ti smo tam? Jel da smo tam? Smo taj. Baci. Dođi pa uzni. Na pola puta! Aj, nemo da serete, bre! Šta se izmotavate? Sedi tu. Tako. Aj, živ. Jel bolelo? Jok, pusti sad to. Ma jok, ne boli uopšte. A kad se gine za tačbinu, ne boli ni malo. Jel tako, sirovac? Ja sam se borio za pravdu, protiv zla. Borio sam se protiv fašizma. On se, čica, borio za komunizam. Da se proleteri ujedinu, ne za tačbinu. Jest, i opet. Da svi budu isti, da nepravde ne bude, da ljudi budu braća. Jel te to komesar naučio? Jest. Onaj što je sad u crku. Dosta, bre! Hoće opet počet. A znaš ti ovaj onaj obrade, kako su ono zvala? Kruna. Od Matića. Znam. Je li živa? A jok, čiča. Nije. Kak' je živa. A udadeli se? Jok. Dolazi li prostici, ona ni da čuje. Celo selo je zvalo Kruna Milanova. Stalno ti na grob dolazi. Pokani se, Kruno. Prazan je. Ona kuka. Lipe grobljanske plaču. Džaba je, Kruno, prazan je grob. To je samo običaj da se prazni grobovi pravu. Ne čujete, Milan? Čuje. Ne čuje. Čuje.
posle prosti prestali da dolazu. Tako. Slave mi. Otkud ti to znaš? Nisi onda ni bio rođen. Pričala majka. Kako, mene nikada ne ispriča. Pričala ona to i tebi, ali ti nisi umela to da čuješ. I kad je umrla? 20 neke. Od tuge. Sa njenom sam sliku poginao. Ispala mi u Savu. Šta bi danas dao za tu sliku, Bože blagi? A kako si poginao? Našla nas granata. Ti je rekao Panton. Udavio sam se kipio. Potonuo sam kod imam bukagije na nogama. Vuče ranac, vuče puška, vuču opanci, vuču bomba. Nije dama, nisam izronio. Mene nema. Vođen sam kine stali. Pričali mi ljudi posle. Svoje se smrti niki ne seća. A kad čič? 6. septembar 14. Kad smo i zgovnali na Ceru, saveznici hoću da se Sava forsira, da se smanji pretisak na njihov front. Stepani da čuje. Saveznici opet da se prelazi Sava. I mi pođemo. Dočekali nas kina strelište. Timočka divizija, niki ne zna da pliva, pola nas se podavilo kip Vrapčići. Opizdi haubicu Savu, napravi talas, prevrne ponton i jedan više ne izrani. Kid Ramlije. Otkud ti je u Timočku diviziju? Kad je Švab udario, svi se odozovu na mobilizaciju, a mene vratu. E mlad, e mđak. A ja pobegnem u Zaječa, slažem imi godine i... I primu te. Pa ti si... Po tuđe ime pogino. Kad je otačbino pitanje, zar je važno pod koje si ime gine? Stanimir ili Stanislav, Milan ili Dragan, sve jedno. A sudbina te nađe pod koje god ime da se skloniš. Evak i da suđen u Srem da ginemo. Nemoj sliče, šta ćeš? Od sudbinu se ne bega. Ćut, još smo dobro i prošli. Tu ču Česi, tu ču Mađari, povatali koordinate kina Večbu, sunce ti jebem. Kina strelište. Samo mi jedno žao. Šta čiče? Ma nije važno. Reci. Neka, nije važno. A Darka? I ona. Časna reč. Pa nije kad ti kažem. I danas je baba devojka. Svađate se ko kerovi, a ni sami bre niste svesni koliko ste slični. Čak i mi devojke isto ime imaju. Oj, moja majka se zove Darka. Pa zar tako slavu ti jebem? Krv ću ti pijem, razbratničku! Šta vi je, bre, ste poludeli? Sve ti jebem! Pošćaj! Pa oh, zaraz toliko devojaka! Ti baš još sunce ti jebem, četničko! Šta je ovo? Razvojiš? Samo sidi na vojni sud! Pizdo kipaničarska! Šta se ovde dešava? Pa moju devojku je ženio, moju Darku! Ništa ti nije sveto! Pa zar toliko devojaka u Velikog Čmare, u Šlomadiju, ti baš imam pizdo, četničko! Ej! Šta hoćeš? Šta hoćeš, koju pizdu materinu? Šta? Svi smo trebali da pocrkamo kad si ti poginuo. Svi! Živi sa živima, mrtvi sa mrtvima! Što sam oženio Darku? Kako su mogle da se udaju, jel? Žive, s vama treba da ih saranimo, a? Treba se za kaluđere, Dubru, a?
da naliju pičke s vosak, a? Ko da rađa, bre? Ko? Mi kako ginemo, treba li da se rađemo ko zecovi, da nešto pretekne? Zašto sam oženio Darku? Zato što si osramote devojku, obećao, dobio, pa pobegu partizane. Zato što je niki nije teo načetu. Zato što i men niko nije teo. Ko da su da za četnike i rubijaša? Ko? Eto zašto? Eto zašto jebem te, amičnog! Eto zašto? Da rodim i ja i ona! Da nam se loza ne ugasi! 4 godine te žalila. Šta hoćeš više? Kruna. I ona sudala. I neka. 19. Čim se vojska vratila iz Grčku. Šta hoćete više? Koju pizdu materinu? Šta? I decu je rodila, da znaš. Šta je ovo, bre? Na što ovo rođeni liči? I tebe mi je već pun kurac. Ćale! Ćale, čekaj! Što, bre, Kruno? I bre, Kruno. Komanda. Jel imaš ti, gospođo, neko lakše pitanje? Otkud znam? Zovi, samo zovi, svice, zovi, a ti morate, čuješ li, ni da čujem? Što smo potezali 300 km, što se i nama jednom nešto lepo ne bi desilo, živ je! Naći ćemo ga, vidjet ćeš. Naći hoćemo možda, pa živ nije. Šta si zaokucala tu, nije živ, pa nije živ. Otkud ti znaš i kako? Kao što sam znala i da nije u sanduku. Što si polazila onda? Neću ni da čujem to! Čuješ, živ je i tačka, živ je! Što si polazila onda? Da ga još jednom sretnem.
vraćaj mi moju jaknu brzo. Katunac naredi smotru. Izvini. I dokle sad, Vako? Oni dole krivu mrtve, vama su krivi živi i tako u krug. Seme vam je Bem Srećkovićko. Je li neko vidio Mihajla? Bog posilno. Pa gde se izgubi? Je li ga neko vidio? Nije, gospodin Majore. Kad se pojavi, tu da me čeka. To je naređenje. Korak odavde da se ne pomera. Tako mi se i na Kosovu izgubio. Kad se pojavi, tu da me čeka. Nigde da ne ide. Je li jasno? Staraću se, gospodin Majore. Kako Kosovo sad pominje? Iz kojeg je rat ovaj? Sa nama je pogino. I sa nas? 8 puta je gino. Na Maricu prvi put. Je li men to zajebavate? Ja ništa ne razumem. I ne treba. A friško si mrtav. Čekaj, kako možda se gina mambre ljudi 8 puta? Šta je vam? Kad pogine 9. put, neće više. Ni oni neki više. Biće poslednji Srbin što je poginuo. Tako se priča. Mislim, vojska tako govori sad. Možda bide legenda, ali možda bide istina. Aha, ko to kaže? Aha, smrtna pamet izgleda udara. Ako ste mrtvi, niste ludi. Ne razumeš ti to? Pa ne može to. Pa ne može nigde osim ovde, u Srbiju. I vi u to verujete? A lepše je da verujemo. I major to zna, pita njega. Ti da pitam ludaka, koji ne zna ni dije, ni kako je, ni kad je izgubio vojsku. I koji prebonja da je bio na Kosovu. Vi ste luđi od njega. Ni ja ne verujem. Progovori ti. I to da se složi s bratom. Nečije će kokoške da majkaju na čas. Sa nas je poginuo svojim samočima vida. A i sa nama. Čim zaratimo njega ne stane. On ode da pogine ponovo. Blago mu se. Što blago? A ima li šta lepše nego da se gine za tačbinu? Ima, čiča. Da se živi za nju. Da se za nju živi. Šta bi dao da sam živ? Neka, sinko. Neka. Pa šta bre neka? Voleo bi da sam živ. Više nego leba da jem. Kad idem na utakmicu, pa da pobedim od Cerovaca 2-1, a ja da dam go. Pa da popijem ladno pivo, pa da operem ladu, pa smilu da idem u Kragujevac da je ponovim, pa da orem sov traktor, bre. Što baš meni ovo da se dogodi? Neka, sinko. Neka. Što baš meni, tato? Sram da te bude! Ti, Srećković, nisi ti prošao pored Srećkovića! Da u ženu uđem, ćao. Nisi nikad. Nisam ni ja, pa ne balavim. Neka, sinko. Neka, čedo. Da bi Lena peva ko turete u kafanu. Ja sam rođen u cveću livada. Gaj dobre konje i volove. Zbog
zbog lepote devojke iz grada. Zaboravi brda i dola. Ćale moj, nemoj čeku. Neka. Svoje se smrti niki ne seća. Kako, Milane? Kako? Ne znam, Ćale. Ubij me, ne znam. Lele mene. Ne znam, tato. Ubij me, ne znam. Otvarajući zapečaćeni kovčeg, vi ste izvršili teško krivično delo za koje... Ma kome ti pretiš, žabo upiša, na kome? Šalje prazan sanduk i još on preti. Šaljući prazan kovče, ti si učinio teško krivično delo i pred Bogom i pred ljudima, a zaprećena kazna za to je daleko strašnija od one kojom ti pretiš zato što će je uraditi ja, lično. Šta mi je sa čovekom? Drugarice, smirite se, molim vas. Slušaj, ti kolmovani, dok si ti još jeo kokošija govanca, ja sam uveliko studirala. I zato ja ne mogu da ti budem drugarice. Nikako. Mama. Izvinite, gospođo. Da li je živ? Mi smo samo želeli da vas poštedimo rad. Je živ? Ne, gospođo. Nažalost. Major Bukašin Katunac hrabro je poginuo 7. januara vršeći oficirsku dužnost na braniku svoje otadžbine. Ma dajte, tako se ne govori ni u najlošijim filmovima! Ja vam dajem svoju časnu oficirsku reč da je do ovog tragičnog nesporazuma došlo iz najboljih namera i najplemenitijih namera. Živio, znam ja. Zarobljen je ili je negde na zadatku nekom, znam ja. Kamo sreće da je tako, gospođo. A zašto onda prazan sanduk? Bule je poginuo na dosta neobičan način. Prosto nisam želeo više da vas potresam, ni vas, ni ovo dete. Mogu da pretpostavim kroz šta ste sve prošli i kroz šta sve prolazite. Ne brini ti za nas. Od čvrste smo mi bukovine pravljeni. A to kroz šta čovek prođe kad otvori sanduk i na dnu vidi dve betonske ploče, o tome ti možeš samo da pretpostavljaš. Ma ni to nisi u stanju, pukovniče. Kako je poginuo? Samo istinu. Golu istinu. Da se nije sam. Majora Katunca pogodila je tenkovska granata u jurišu. Direktno u prsa. Njega, gospođo, nema. Razumete? Nema. On bi morao da se vodi kao nestali. A onda, gospođo, vojska ne plaća sahranu, onda... Morate godinama da se rvete sa birokratijom da biste ostvarili pravo na penziju, onda nemate mesto gde možete da se isplačete, draga moja gospođo Katunac. Eto zašto je sanduk bio prazan. Izvolite, gospođo, sedite. Je li to neko video? Ceo njegov bataljon. Hoću da vidim to mesto. Da razgovaram sa njegovim vojnicima. Sa očevicima.
Mesto možete videti odmah ujutru, gospođo. Odmah sada. Pa noće, gospođo. I da razgovaram sa vojnicima. Gospođo, reći ću vam nešto što je najstrože čuvana vojna tajna. Naprosto računam da ste žena oficira. Pucaj, pukovniče. Majorovog bataljona nema. Nemate s kim da razgovarate. Pa kako nema? Nekoliko dana nakon majorove smrti naprosto su nestali. Čekamo da se raziđe ova magla. Možda su zalutali ili su zarobljeni. Jednostavno ih nema, nikog osim Mihajla. On može ujutru da vas odvede na to mesto. Sad će da me odvede. A ko je Mihajlo? Majorov posilni, kurir se to sada zove. Živoradov sin, ne znaš ti ni njega, ni Živorad. Tatin prijatelj. Zajedno smo stanovali dok smo živali u Sarajevu. Zovite ga. Noće, gospođo, nije najbezbednije. Ja vas najljubaznije molim da odgodite to za ujutru. Ne vredi, pukovniče, moram ja to sad da vidim. Odmah. Zovite ga, nek mi samo objasni, ići ću sam. Poručiće, zovite vojnika Japunđu. Razumem. Mogu li da vas zamolim nešto? Svakako, gospođo. Malo i da nađete neko pranoćište. Molim vas. Svakako, svakako. Idem i ja. Ostaćeš ovde sa gospodinom pukovnikom. Brzo ću ja. Imaš istu šansu da me ubediš da ostanem kao što je imao pukovnik ubeđujući tebe. Ili možda da me vežeš. Druže pukovniče, javljam se po vašem naređenju. Vojnik Mihajlo Japunđa. I probudite onog konja tamo, prespavaće ceo rat. Lepo vam je ovde. Mnogo lepše nego u nekim šatorima odmah iza rovova. Neće neki vetar da dune da rastera ovu maglu. Ništa ne vidim. U kosti se uvlači. I u dušu. Samo na sekunda se raziđe da ih vidim. Tu su oni negde, osjećam. A ne brinite ništa, gospodin Major. Sad će oni, samo što nisu. A znaš kakvi su to momci. Svi. 186 pod mistriju. Odmori malo, Gosimajare. Sedi. Sad će oni, ne brini. Po vatrama će nas naći. E, moram još malo da osmatram. Pa zamisli, pojave se, a ja i ne dočekam. Pa debio sramote. Osmatrite, Gosimajare, samo vi osmatrite. Sad će oni, samo što nisu. Čuješ? I u bubanj da tuče. Noćaš će dođu novi. O čemu razmišljaš? O snajperisti. Onem što te skino? Ne. I nije se mnogo se vapio. Uzbro vočku i to crljivu. Nek mu je Bogom prosto. I pošao je u rat, da ga ubije ili da ubija. Al ti što su vas trojicu ubili, nisu brali vočke. Ti su u koren zasekli. Razumeš? Ovaj što je ubio men, ubio men. Samo men. Onaj što je ubio vas, ubio je i Bog, zna sve ti, koliko ne rođeni. A ja bi se ženio s Krunom.
Prve bi godine rodila Milisa, a on bi umro. Posle bi se rodili Stanko, Ostana Miljurko, Danilo Dača i Leposava. A Stanko bi se oženio Jovanom od Kocića. A Ostana bi se udala za Janka Sretenoviću Sipića. Imala bi tri deteta. A Stanko bi imao Milana, po meni. Imao bi dedino ime. Draganu, Jovana, Dobrinku i Bogoljuva. Ostana bi mala Milića, Koviljku i Spaseniju. A Miljurku bi se ženio iz Vojnovca. Doveo bi Markovića, devojku, Jelu. Imao bi Milicu, Nataliju, Milevu i Predraga Prežu. A Dače bi se ženio s Brankom od Mijajlovića i Skoraćicu. Imao bi Vladu, Jelenu, Velimira i Julijana. A Leposava bi se udala u selo. Za Slavuja Negovanovića. Lošo bi živjela i imala bi Senku i Marka i umrla bi brzo. Ja bi se oženio s Darkom. A Milan, moj prvi unuk, oženio bi iz Vučića od Kovačevića Stanojku. Imao bi Vidoja, Radovana i Boriku. A Dragana bi se udala za Nikolu Radišinog. Imali bi bliznake Prežu i Nešu. Ja bi imao Slavka, Savu i Jelicu. A Jovana bi 41. ubili Nemci u Kragujevac. Pošao bi da naoštri Raonik i kupi silene bombone za sinovicu. Pokupili bi ga zlotvori u dućani i ubili sa svi drugi. A Dobrinka bi se udala u Crnu Goru, u Golubovac, u Rajičevića kuću. Imali bi Veljka, Jakova, Miliku, Kristinu i Jelistinu. Jelica se ne bi udala. Pala bi sa Ljuljačku u 14. bolovala 4 nedelje i otišla. Slavko bi imao Dejana i Vesnu. Sava bi se oženio sa Marijom, učiteljicom. Imao bi Violetu. Miljurkove, Milica, Natalija i Mileva. Udale bi se za Rajka iz Toponice, Rastka iz Paracin, Staklara, najboljeg u fabriku Breduvača i Svetozara iz Resni. Imali bi Jelku, Slavomira, Srbu, Sanju, Dragoljuba i Janju. Dejan bi se oženio sa Tamaru Stojkov iz Bečeja. Imali bi Miroljuba. A Preža Miljurkov oženio bi se Tlano od Popovića. Imao bi Milana, Jedinka. Ja bi oženio moju Milu. A Jelena i Julijana udjeli bi se jedna u Beograd, a druga u Jagodinu. Imao bi Obrada i Elisavetu Savku. Vesna i Violeta udjeli bi se jedna u Užice, druga u Novi Sad. Imali bi Slavišu, Slobodana, Bobu, Igora i Tanju. A Velimir bi se oženio s Nastu. Imao bi... Pa ko s tri metka? To bi tolke Srbe. Sve mu jebem. Da mu jebem i mrtvo i živo. Ba to, da te pitam. Pitaj, Batice. To za starim je listin. Rekao sam ti. Ubili ga Đuka Dulinac. Misa Mirković. Uz naš plot. Pola je sela gleda. Ma ne to. Mislim na starog. Na kojeg broj starog? Pa na Tita. Šta na Tita? Ovi novi što sad dolazu kažu da je umro. Jeste. Sigurno. Ma sigurno. Pa kako, bre? Omaklo mu se. Ma zezaš ti mene, jel? Di bre, on dumre. I sam je bato bi iznenađen. Umro je bre bato. Umro načisto. Kako? Još nema novih. Hvala Bogu te nema. Imaš ti sinovac, još te mučenice.
Ima još jedna. U kufer. Pa dela. Pa slava nije da nas valja i da se popio lečka. Ajde da smo živi zdravi. Neke se srećemo. Sokolovi! Eno ih! Idu! Dolaze moji labudovi! Nađi, hvala Bogu! Majok! Tako svaki put kad dolazu novi, zajebe se uvek. Ove njegove ne verujem ikad da će pronaći. Još trojica. A do godine. Slavu da se čekamo u zavičaj. Blago meni tebi, devojko, i tebi, devojko, kad je nama čair do čaira, čair do čaira. Koja je to? Nikad čuo. Ja je znam. Ja ne znam. Poj mile, volove na reci, poj mile, volove na reci. Ovu ja ne znam. Ja ovu znam. Nadešnjako, medenica zveči, nadešnjako, medenica zveči. Znam ja, ali ne to da pevam. Sin sam plavih polja i livada, gaj ih dobre konje i volove, zbog lepote devojke iz grada. Zaboravi brda i dolove. Kako je lepa, ali ne znam. Ne znam ni ja. A ima li bar jedna da svi Srećkovići otpevaju zajedno? Sun. Ma ima da otpevamo zajedno, onako da je složimo i Srećkovići. Pa u moje vreme Srećkovići bili čuveni pevači. Mori da nas su. Ne može ki Srećkovići niki ni da nas. Koju ćemo? Ajde ti povedi, pa ti jedini znaš sve što mi znamo. Ćemo nu. Majka i ovu. Kroz tri gore zove. Ali ti batice da vodiš. Mi da pratimo. Ajde. Ajde. A ko što Bog zapoveda. Čekaj! Šta se zebao? Pa ne možeš pesma da se započne čovečanski dok se šajkačo ne nakriviš. Ajde, sad. Majka Jovu kroz tri gore zove, majka Jovu kroz tri gore zove. Sine Jovo, jel ti zemlja te Srećkovićko! Sine Jovo, jer ti zemlja teška! Sine Jovo, jer ti zemlja teška! Thank you.
Odavde ćemo pješici. Pažljivo, isključivo iza mene. Nemojte slučajno zakoračiti u stranu. Zbog mina? Ja, ja. Zbog mina. Kako su ti sine, otac i majka? Pozdravi ih. Ovim ćemo put. I ako vas slučajno nužda potjera, nemojte skretat. Bog zna koliko ih ovdje ima posijanih. Mislim na mine. A i zbog snajpera. Šta će iz toga, neće da mi je znati. Iz toga što ste vi i oni sejali. Jauk i suze. Jer se ti mene sećaš? Ne, gospođo. Pa da, bio si mali. Nisam čula kako su Živorad i Naranča. Eno, tamo je to bilo. Major se uspravio da komanduje. Za mnom. Nikad nije komandovao Juriš, uvijek za mnom. I onda ga je nestalo. Ja to nisam vidio. Major me je poslao po signalni pištol. Ali su mi drugovi pričali. Prije nego što se bataljon izgubio. Oni će vam sve to ispričat, kad ih nađemo. Ako ih nađemo, sinko, ako ih nađemo. Vodi nas tamo. Ni danas mi nije jasno što je mene Vule slao po signalni pištol. I koji će mu moj signalni... Izvinite, gospođo. Čini vam se. Još je vruć. Evo vidite. Pravo usice. Snajper. Nema ni dva sata. Ovo ćete dati pukovniku. Ja ću ga ovdje sahraniti. Recite, na putu za Jankovce. Pa, ujutro će ga pokupiti. Što ga sad sahranjuješ? Opoganit će ga noćas. Ko? Zvjerovin. Ili ljudi. Da mi je znati što se smeje, Bože blagi. Zbor! Šta je ovo? Banja za nerotkinje! Poručiče! Komandoj zbor! Zbor! Gdje si bio? Ma, poradi sebe. Laž. Ma išao da nađe ove nove. Što? Daj, bre. Pusti sad to. Čim se neki novi pojavu, on bagim ide da se upozna. Ide da vidi kako je poginuo.
Činko, nije to ni bitno, bre. Nema, Ćale, od toga za mene ništa važnije na svetu. Ar znaju vi? Jok. Kako ne znaju, tvoji su? Ma, jok. Sremci neki. Ne znaju niko od moje. Spor! Tišina tamo! Vojnici! Junaci! Braćo! Vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz brojnog stanja. Vi dakle nema šta da brinete za svoje živote. Oni više ne postoje. Vojnici! Junaci! Braćo! Evo ga ovaj opet. Vojnici, junaci, braćo, kako mu ne dosadi? A što da mu dosadi? Govori čovjek i da leči. Sad se naježim, bre. Vrhovna komanda je! Ja neću ništa da krijem od vas! Neka, Katunac! Nemoj danas! Slušamo vas, gospodine majore, samo govorite! Aman, dokle ćeš više! Živa, major! Jebote, major! Braćo! Silna je vojska na Kosovu! Svi mi da se u so pretvorimo! Ne bi Turkom ručak osolili! Braćo! Pazar da se gruda ne brani! Samo zato što je zlotvora mnogo. Boj ne bije svijetlo oružje. Već boj bije srce u junaka. Ne dajmo da našom zemljom gazi tuđinska noga. Rođeni moji, nema među nama onoga ko ne bi radije oro i kopo. Ko pastirsku frulicu ne bi radije slušao. Jeo svadbanski kupus ili o pasivo svoju. Nema! Al kad se oblak tuđinski nadvije na srpski krov, svi se mi opašemo i namažemo opanke. Svi! Poljubi mladu, blagoslovi decu, prekrsti čedu u kolevci, pa u boj! Silna je kletva našega čestitoga kneza. Ko ne došu u boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo. Rđom kapo, dok mu je koljena. Teško ono, na čiju se glavu sruči prezir roda rođenoga, predaga i potomstva. Od toga gore kazne nema! Rođeni moji, braćo moja, vojnici, junaci, vaši životi više ne postoje. Vrhovna komanda, izbrisala je naš puk iz brojnog stanja. Niko se od nas više neće vratiti. Noga će majka opući crninu. Noga će udovica rasplesti kosu. Noga se stara izrenci lica. Ali pobjeda će biti naša! Zato što je pravda na našoj strani. Bog je na našoj strani. Naš narod je uz nas. Nepobjediva je ona vojska koja u sebi ima svoj narod. Iznikla iz naroda! Sinovi moji! Sokolovi moji! Ne budite srca udovička! Ne budite srca junačkoga! Nema toga što se ne može priložiti na oltar otadžbine! Nema cene kad je obraz i čast otadžbine u pitanju! Rođeni moji, ako neko hoće da nam odžake pogasi, otme grobove i prevrne kolevke! Za njega nema milosti! Jel' tako? Tako je! Ne čujem, jel' tako? Tako je! Jel' tako? Tako je! Prema neprijatelju budite nemilosrdni! Prema zarobljeniku, milostivi! Važnije je čojstvo od junaštva! Hoće našu zemlju! Da bit će kurac! Tvornovati za breko! Kurac će da dobiju! Svakome kome do srpske zemlje dobit će je! Puna usta! Rođeni moji! Pred nama je neizvesnost! Neprijatelj! Glad! Smrt! Ali čas konačne pobjede je blizu! Mi svoje ne damo! Tuđi nam ne treba! Ništa nije draže od Srbije! Jel' tako, braćo moja? Tako je!
gazdini moji! Tako je! Jel tako, sokolovi moji? Tako je! Jel tako, Srbi? Tako je! Govori, kida leči! Gosin majore, ruku ti se livam! Živa moja! U slavu! Za kralja! Za otadžbinu! Za pravoslavlje! Za slatko pravoslavlje! Za hršćasni i slobodu zlatnu! U boj! U slobodu! U smrt! Lako je njemu da gine. Uginuo je već 8 puta, meni je jedna smrt dodeljena. Opet samo nas nije pomenuo. Ko da je naša smrt drugačija? Kaki ste bre to ljudi bre, imali srca u vama, imali u vama išta srpsko? Što? Zato što je nas rasplako! Zato što smo gotovi opet da poginemo! Zato što se pokida kad govori, eto zašto! Džaba sloboda striko ako svi izginemo. Onda Srbija možda vide do Kine, ne vredi. Tu jebem vas nikakve! Jebem je kekeljavi kilove bre, pa jel vi čučate kad pišate? To tako, Čiko. Zato što je nama pozivar treba da se popne na čuku, bre. I da vikne mobilizacija. I da sve, i mlado, i staro, i krasto, i sakato potrči da brani otačbinu. Zato što smo dolazili, Bog te pita dakle, iz Ameriku da ovde poginemo. Zato što... Šta ti da kažeš? Da smo mi bili pocuknjari, organđije, šta? Zato što su deca išta da ginu i starci. Zato što... I mi smo! I mi smo! Pola nas se nini prijelo još! 4 dana obuke pana Sremski! I to sa letvu! Vezano sa uzicu, puške nije bilo ni jedne. Od desno rame knozi, nišani. Sa letvu, bre, sa letvu. Beograđići pobegnu od kuću, kifle i meje doručkuju. Sa amrelima vežbu, pa u Sremsku glibušu. Ti će mi nešto kažeš. Pa nismo ni mi došli ovde da letujemo. Ti da ćutiš. Sve dok tu fleku nosiš na obraz i leđa, jesi čuo? Šta je, vojsko? Kakva je to svađa? Ti bi, druže majore, mogo jednom i nas da pomeneš. Mogo bi jednom i drug major da budeš. Nismo ni mi izginuli u voznu nesreću kod Lapova. Ko vas ne pominje? Ti. Nikad! Nije tačno. Tačno je. Nije. Jeste. A što, mi izginu smo? Za čije babe zdravlje? Tebe sam rekao da ćutiš. Što onda ćuti? I ti da ćutiš. Lepo si ga vaspitao roditelju Srbine. Meni je samo žao što sam poginuo. I treba da te žao. Ma ne treba! Jel tako, gosin majore, jel tako, ne treba! Ni jednom nas nisi pomenuo. Ni jednom. Jel zato što mi nismo tvoji? Ko je poginuo u Gospiću 15. maja 45. Ko? Ko je bio poslednji partizanski oficir? Poginuo u Drugom svetskom ratu. To mi je bila 7. smrt. Jel tako, Kuzmane? Tako je, druže Katunac. A ko je poginuo ovde? 8. put. Svi ste vi meni, rođeni moji, isti. Svi. Lako je tebi da pogineš kad tebi. Svaka smrt znači rođenje. Svaki rat, novi život. Kuš, ne laj, čuješ! Ne krči! Nisam nikad ni legao, ni ustao. Da se Bogu ne pomolim da poginem. 9. put. Dana nema. Nijednog. Ko je skako na tenkov? Ko na bunkere? Ko? Dobre, dobre. Dosta sad. Ajde, vojsko, na spavanje. Ajde. Što? I ujutru je noć. Hoće li ovde... Ikada da svane, a, gosin majore? Ne verujem, Srećkoviću. Nama neće. Nama i ne mora.
Majore! Šta je? Oj. Hajde raspali, čiča, šta čekaš? Je li tebe deveta smrt stvarno poslednja? Poslednja. Hoćeš to da vidi poslednja srpska smrt? Mislim, tako se priča. Poslednja. I onda će da mrtvuješ kim mi. Gore, moj Srećkoviću. Mnogo gore. Onda, želim ti da... Oj... Da ti se molitve želje ostvaru što pre. Hvala, Srećkoviću. Iz tvojih usta... Božje uši. Evo, ovdje je to bilo. Kažu da je major baš ovdje stajao. Znači, ovdje. Sokole moj, lepi. A gde tražiš taj tvoj tatin bataljon? Sad nigdje. Opasno je. Po danu i kad se podigne ova magla. Nemoj ih više tražiti. A što? Tu su oni negdje. Nemoj kad te molim. Sad, čero, možemo kući. Tek sad. Moram još da vidim tatu. Ima neki zlata? Nijedan. Ko za inat? Klinac neki 32 u glavi. Piču. Šta misliš? Jesu ih prvo klali ili su im prvo vadili oči? Pomaže Bog. Jeste li vrijedni? Moj sine, možda su naši. Maroderi su maroderi. Čiča, ne spavaš? Jok.
to? Šta je? Ne ide sa na oči. Jok! Aj, spavajte, bre. Neće san. A ti nemoj da misliš o kući, zaspaćeš on. Ajde. Ne mogu da ne mislim. Kako zatvorim oči? A ti nogom u veliko krčmar. Jel tako? Otkud znate? Friško je mrta. Kako otkud znamo, ćale? Pa svi smo mi prošli kroz to. Ja sad zaspim nekako. Ali uvek sanjam isto. Da trired pogađam. Svi tako? Aj spavajte. Če se navikneš polako. Koji mi, ne brini. Znači svi vi uvek kuću sanjate. Jest. Mi koji ne ležimo u zavičaj. Pa ajde onda da legnemo. Debre. Zavičaj. Ćuti tu i spavaj, ne trabunjaj. Zabranjeno je. Spavaj. Ne može Niki mrtven čovjeku da naredi kako će da sredi svoj život. Pusti to, brate. Ajde, spavam. Gotovo je sad za spavanje. Ja ću da idem kući. Ki maksim po devizi. Nemo da džakaš gluposti, bre. Boga mi, ja ću da idem. Hoćete s monom, vaša stvar. Kako? Kako, tato? Peške. Nogicu pred nogicu. E bre, lezi ovde i spavaj. Nemoj da te ne vonjiš gluposti više. Ubaci bre crva, ćale. Ma spavaj. I tamo je koji ovde. Možda tamo svanjava. Jes, kida gledam, svanjava. I ti će cvrkuću. Možda u zavičaj sija i za nas. Ajmo, čiča. Jok. Bato. Što bre? Grob mi nije prazan, nemam di da legnem. Uz oca? Ne govorim s njega. S monom? Ko zna dokle ću iz tebe da govorim? Idemo, sine, ti i ja.
Sa vim na leđe. Jok. Pa nije to tvoja sramota, sinko. A čije? Onog što je povukao parač. Jok. Bato. Rekao sam ti. Otaće se obraduje. Sigurno. Ne govorim. Ma znam da ne govoriš. Idemo da vas pomirim. Jok. A možda je tvoj grob i prazan? Ti si rekao da je tamo neko saranjen. Jeste. A možda i taj otišao svojoj kući. Hajde, bato. Hajde, bato, ki Boga vas molim. Kaki ste, bre, to ljudi, majku? Mrti. A možda nas tamo čekaju i naši nerođeni. I Stanko, i Miljurko, i Ostana, i Milić, i Koviljka. Možda su tamo i Vidoje, i Borika. Možda oni čekaju nas. A šta ako nije tako? A šta ako jeste? I Mileva, i Prežineša, i Sava, i Jelica. Hajmo bre, Srećkovići. Mihajlo! A Katunac, sa ovog se zborišta ne ide nikuda. I nigde. Mihajlo! Mihajlo! Katunac. Katunac je moja briga. Tvoji? Nisu. Sremci neki. Znam ih. Gospod. A šta mislite? Jesu im prvo vadili oči? Jesu ih prvo klali? Mihajlo! Ajde! To ne zaslužuje groba. Ajde, sine. Ne moraš i taj teret tovariti na pleće. Sad bar ima ko da im sudi. Stani! Šta će vam to? Ja sam, sine, arheolog. Hajde, Mihajlo. Posmatraš, major? Posmatraš? Neka, samo ti osmatraj. Je tu pitan.
Ajde, pitaj. Vojska kaže. Je li istina? Ti, Čiča, ko kiše oko Kragujevca. Raspali, rođeni. Je li istina da ovde nikad ne svanjava? Da je uvek ovako? Istina je. Da zapališ jednu. Ajde da zapalim. Nešto drugo tebe, rođeni moji, muči. Ajde. Da me pustiš, bre, da vodim decu kući. Sa ovog se zborišta ne ide. Nikuda i nigde. Što? Naređenje, naređenje. Može. Samo preko mene mrtvog. Izvini, ako te mnogo pitam. Ma samo ti, rođeni, pitaj. Je li istina da si gino 8 puta? Jeste. Di sve slaveti? Na Marici prvi put. Pa na Kosovu. Pa sa Stevanom Štiljanovićem. Pa na Kumanovu. Solunski front. E da, pre toga sa majorom Gavrilovićem. Onda kad smo oslobađali Gospić. I sad ovde. I još jednom da pogineš i niki više neće. Nijedan Srbin. Više nikad. E, da će Bog. Da još dugo ne čekam. Pa ubrzaj malo, gosi Majore. Što se... Ubi se. Ne vredi, Srećkoviću. Ne smem ja to sam da uradim. Onda ovo ne vredi. E jedino da pomogne nekom. A što toliko tu vojsku tražiš? I tog Mikajla? Kako što? Pa to je moja vojska, moj posilni. Obećao sam ocu da ću da pazim na njega ko na oči u glavi. Nemoj ti ni više da tražiš, gosi Majore. Moram, rođeni. Moram! Neće više ti ni da tražiš. Ne trebaju oni tebi. Ti njima možda nedostaješ, ali oni teb ne moda nedostaju. Čuješ? Zašto? Zato što treba da pevaš kad i ne nađeš. Boga da moliš da i nema. Zašto? Zato što sve dok ovde ne dođu, možda su živi. Eto zašto. Pa ako nisu, ne dao Bog, bar su se ranjeni u zavičaj među svoje. Jel razumeš, Majore? Boga da moliš da i nema, ne da i tražiš. Nedostaju, rođeni. Pa ko me priča? Kad njih nema, ko vazduha da nema. Labudovi. Gardijski bataljon. Nego, Majore, da znaš, ja moju decu danas vodim kući. Samo da hoće neki vetar da dune, da rastera ovu maglu. Ulazi u dušu. Moja deca danas... Pa i lakše osmatram. Da znaš samo.
Ide malo da odremam. Ovamo. Po strani. Nisam među vojsku. Tamo sam. A tamo nikog nema. Baš nikog. Skrovito je. Ja moju decu danas vodim kući. To da znaš. Samo preko mene mrtvog, Srećkoviću. Samo preko mene mrtvog. Morali bi krenuti. Hajte vi, sad ću ja. Sačekajte me tamo, brzo ću. Morali bi... Neću ja dugo. Očevi, joj stričevi, joj dedovi, joj ujaci i nećaci, i joj deveri i sestrići, joj pašenozi šuraci, joj zetovi, joj sinovci, joj! Šta to radi, pobogu? Ono ti je arheolog. Ovo je jedan zaboravljeni srpski običaj. Sahranjuje suze i lelek i jauke. Dve sam stvari željan sam. Da svane i da ovo više ne sluša. Noćas će novi. Misliš? Odavno nije ovako tuk. Tuče opasno. Da mi je da se naspavam jednom tatom. Još nema novi. Hvala Bogu, te nema. Ajmo kući, deco. Ajmo mi našoj kući. Deli je katunac. Ti ćeš? Ode da dočeka nove. Čudo nema katunca. Šta ima da ih čeka? Možda naiđe na nekog poznatog. Koji zna kako je poginuo. Jo! Jo, šta je, braćo mila? Jo, kuku! Koga, bre? Kako, koga? Pa nove.
I bre! Pa dokle, bre? Joj, kuku! Dokle? Još noćas. Još samo noćas. Koji su? Moj. I? Marek? Jeste. Vodi nas tam. Molim te. Zaboravili ste sad, Simajere. Ko Boga te molim, ajde. Ja to ne mogu sam da uradim. Možeš ti to, rođeni moj. Možeš. Oprosti, Maja. A ti, Bože, ne moraš. Diš se! Odmah! Kuda? Kući. Ja ne idem. Ideš. Ne mogu drugove dostaviti. Kako? U zavičaj svanjava. Sad mi rekao, Katunac. Kreći. Ja ne idem. Polazi.
Bato! I? Šta sad? Nema mi rane, tato. Stvarno nema. I rukom odneta. Kako sad preko Save? Ki preko livadu? Nogicu pred nogicu. Pogledaj. Eno ga. Koga? Oca.
Šta vidiš? Nije važno. Šta je bilo? Pahuljica. Sad možemo kući. Dobro se odjava, Srećkovići. Tu ti je adres. Pa ono, javi se ako hoćeš. Da dođeš kod nas, obavezno, kad ovo prođe. I da pozdraviš Živorada i Neranču. Doću sigurno. A da pozdravim ne mogu. Kad im budeš pisao. Mrtvi su, gospođo. Živorad i Neranča. Odavno. Ja ovo njih... ko malo svetim. Gde ćeš sad? Hajde im tražit svoje. Nemoj. Razdanula se. Hajde digla se magla. Nemoj. Nemoj kad te molim. Hajde pa... Javi se. Thank you.
ko ste vi? Idi da ti smili Boga. Vi ste gardijski bataljan. Produži, ženo. Ja sam Nada, Katunac. Bataljan, stoj! Nalevo! Počasni pozdrav! Tražio major. Je neko vidio Katunca? Majore! Ja sam Mihajlo! Je mi tražio major? Majore! Ja sam Mihajlo! Mihajlo.